I oko podne, i oko ponoći, meni je dosadno, tu nema pomoći. Ima li čoveka u ovoj naciji, da sa mnom uživa u izmotaci? Zvaću klovnove jer meni pali, neko ko ume da se šali. Glumci su lepši i bokseri jači, ali su mi najdraži izmotavači, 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 izmotavači. Radim bez volje, živim bez cilja, meni je dosadno, zaista zbilja. Zvaću nekog sa crne liste, da mi izvodi besne gliste. Zvaću klovnove jer meni fali neko ko ume da se šali. Glumci su lepši i bokseri jači, al su i najdraži izmotavači, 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 izmotavači. Sandra, ja što volim izmotavača, ti? I ja. Danas su nam u gostima specijalni izmotavači. Znaš kakvi izmotavači? Kako? Neverovatni. Pazi, oni glume, oni su ozbiljni. Znaš kak? U stvari, oni su sve ono što mi ovdje imamo, a to su šta? Deca plus. Zato se zovemo Peđulino Kids Plus. E, vidjet ćete danas, dakle, u gostima su nam najbolji od najboljih. Ha? Šta kažeš ti na to? I ja. Šta ti? Pa ja kažem. I ti kažeš isto to, jel? Da. Drago mi je da se slažemo. Međutim, ajde da predstavimo još jednu našu drugaricu koja ulazi u ekipu vas koji ćete sutra verovatno da radite ovu emisiju. Može? Može. Kako se ona zove? Iva. Kako? Iva. A, kriva. Iva. Kako miš kriva? Iva. Je, čekaj, stari. Iva, a da, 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 Iva, Iva. E, ajmo jedan aplauz za Ivu, zdravo Ivo, dođi, volite. Ivo, ti si se prijavila i rekla meni, ja bih htjela malo isto tako budem voditeljka, ja? Da. Što je sasvim moguće, kogod se prijavi, a da ima manje od recimo 70 godina, možda vodi ovu emisiju. Kaži mi, u kojoj si školi, koji razred? Ja idem u školu Stevan Sremac i četvrti sam razred. Četvrti razred. I ti misliš sad da bi mogla da radiš ovakvu emisiju, a? Pa da. Šta, imaš neku ideju? Šta da radimo, a? Tu i tamo. Imaš neke zvezde, nekog ovako, a? Pa... Dovešćeš nam, ja? Da. Dobro. E sad, stani Ivo, pa gledaj kakve genijalce mi ovdje imamo. A? Važi. Dobro. Pa za početak, normalno, genijalci su nam tu i tu nam je i specijalni gost. Je, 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 je! Šta je ovo?
Šta evo, Neša Radović, naš specijalni gost, ali nije sam. Nešo, ko se navija za tebe? Ovde ima mnogo navijača, ali u stvari, pre bih rekao da sam ja njihov navijač. Mm-hmm. S obzirom da su to mladi glumci našeg pozorišnog studija, škole glume Studio Centar, i onako ima ih različitih uzrasta, ovo je samo jedan deo od naše mnogobrojne družine koji je mogao da stane u ovaj studio i eto, doveli smo ih da nešto pokažu, da se danas družimo i dobro zabavljamo. Nešo, pa hvala ti, jedan aplauz, šta da ti kažem, stvarno, stvarno si nam... Pazi, ja kad sam čuo studio centar dolazi kod nas, mislim, ja sam rekao, šta da radim sad? To su sve svetske zvezde, to su budući najveći glumci. Oni dosta rade i okolo, ja? I rade svoje predstave i ti baš rade onako puno, s njima. A? Rade puno. I to je ono što njih odlikuje i ono što našu školu odlikuje. Zapravo da oni rade stvarno dosta i da se trudimo da ih naučimo da budu pravi profesionalci ako su u tim nekim malim godinama, tako da kažem. I zaista smo ponosni na njih sve više i više, jer kako dolaze nove predstave, kako oni učestvuju u televizijskim i u filmskim projektima i u profesionalnim pozorišnim projektima, ali i u našim predstavama našeg centra, oni sve više dokazuju da su zaista na pravom putu i da su napravili dobar izbor što su došli kod nas. Bravo, Nešo! Ja mislim da Aleksandra možda želi nešto te pita, a? Hoću. Pa hajde, Aleksandra, baš da vidim šta ćeš ti da pitaš Nešu, a da on to ne zna. Da ne zna? Da. On će sigurno da zna. Hajde da vidim. Šta je vašim učenicima najlakše da glumi? Eto, vidiš, ne znam da odgovorim. To ćeš pitati njih šta je njima najlakše da glume, ali ja mislim da im je najlakše da glume sebe. Odnosno, to uglavnom glume pre časa i za vreme pauze. I tu se verovatno najbolje provode. Mm-hmm. Ivo, možda imaš ti neko pitanje? Pa, na primjer... Recimo, ja bi ti htela da dođeš da glumiš? Pa možda. E, sad Aleksandra pita Nešu, ja neću se mešam, to su vaši gosti. To je nas. Da, da, pita ti Nešu, recimo ja bih hteo da glumim, što ne, i ja bih hteo da se upišem u studio centar. Pitaj ga gde, ja nemam pojma gde su oni. Gde ste vi? Čoveka. Mi se nalazimo na Crvenom krstu u Beogradu, u Timočkoj 9, u jednoj lepoj zgradi i tu radimo već dugi niz godina. A ako biste vas dve ili ako bi neko hteo da nam se pridruži, to je najlakša stvar na svetu. Potrebno je da se okrene jedan broj telefona ili da se ode na naš sajt www.studiocentar.com i da se pokupe najosnovnije informacije, da nam se javite i primit ćemo vas vrlo rado u našu mnogobrojnu družinu. E, pa onda jedan aplauz. Bravo! Bravo, super. Nešo! Hoćete li nema nešto da pokažete malo? Hoćemo. Kako nećemo? Hoćemo da vam pokažemo dosta toga. Mm-hmm. Samo ne znamo od koga da počnemo. Počet ćemo od Šekspira, recimo. Mi ćemo da najavimo onako, znaš ono, Mišolovci, glumci su došli, sire! Da, da. Pokazat ćemo vam, imamo ovde tri grupe našeg centra i svaka grupa će izvesti po nešto što trenutno radimo, to je sve u nekoj takozvanoj radnoj fazi, ali negde na proleći ćete sve to moći da vidite na beogradskim pozorišnim scenama, wow, u formi pozorišnih predstava, a imamo i dva isečka iz naše već dosta popularne predstave Deca na internetu, koja se već dve godine igra u Dečijem kulturnom centru, tako da ćete i to priliku, imati priliku da vidite ekskluzivno ovde na vašoj televiziji. Pa mislim, mi smo stvarno počastovi, mi smo stvarno, jeste srećne vas dve? Jeste srećne, Aleksandra? Jesam. Kako tako obuku? Pa mađioničar me obojio. Mađioničar tobe, vidiš ti šta se to dešava, Nešo. Čudo jedno. Pa čudo jedno, bilo malo pače izraslo u devojku, šta sada se radi? Ajde mi da vidimo nešto iz tog, odnosno iz repertoara vašeg studija. Šta bi mogli prvo? Ajde, hoćemo prvo Decu na internetu. Može. Ajmo. Dođete ovo, stavljamo. Jedan aplauz, jedno, je! Nešo, Nešo, ovo je jedan momak i jedna devojka. Oni su malo stariji, ali su i dalje deca. Čekaj, to mi je sad jako bitno, samo, znači, imaš i taj tineđerski neki, ono, target, jel? Da. O, bravo, bravo. I predstave koje radimo uglavnom su za decu i tineđere.
Ajmo mi da se sklonimo. Vas dve, nemojte da smetate glumce, a mi ćemo ovde sa strane. Nešo, iskreno ti kažem, baš me zanima šta će oni da izvedu. Kristina, došao sam nešto da ti kažem. Ti se meni svi... Šta? Mislim, svi idu u bioskop. Večeras pa sam, ja tebe hteo da pitam, jel bi htela ti da ideš u bioskop sa mnom? U bioskop? Da. I čekaj, šta mi da radimo u bioskopu? Pa, da gledamo Harry Pottera. Harry Pottera? Da. Dobro, a šta ako se meni večeras gleda neko drugi, a ne Harry Potter? Ali, Kristina, ovo je novi Harry Potter. A novi Harry Potter? Da. A vidiš, meni se večeras gleda baš Gospodar Prstenova. Gospodar Prstenova? Gospodar Prstenova. Kristina, jel si sigurna? Sigurna sam. Dobro, onda ćemo gledati Gospodara Prstenova. A jel imaš karte? Imam, mislim nemam, ali nabavit ću. Bravo, bravo, bravo. Ej, Aleksandar, predstavi nam sada, mislim, ovako čuvene glumce, mislim, ovo, dirnuli ste me u srce, odmah da vam kažem. Kako se zovete? Ja sam Jovan Macot. A ja sam Nina Mrđa. Hoćete vi biti glumci kad porastete, mislim, ne znam, vi ste sad već odrasli, ali ono, kad budete kad s brkovima i tako dalje. Nadamo se da hoćemo. Dobro, ja neću biti sa brkovima, ali nadam se da hoću biti glumica jednog dana. O, to želim da čujem. Jedan aplauz. Studio Centar, videli ste, za koju godinu mi ćemo biti ponosni što ste došli kod nas. Kad vas budemo gledali u serijama. Hvala vam, još jedan veliki aplauz. Aleksandar, Ivo, slušte, posle ovakve glume ne znam šta da radimo, a? Da mi završimo emisiju ovdje. Može. Ti bi odmah završio, jel? Ja ne bih. A u šta biste radile? Ajde. Jel biste malo da pevate, jel? Može. E, pa nećete vi da pevate, zato što nas troje kad pevamo, to svi beže. Nego zna se ko ovde peva. Isto Deca Plus, isto budući veliki muzičari, pevači i tako dalje. Što znači specijalni gost. Specijalni gost, Gavrilo Vulović, Gaša, i jedan aplauz, jedno je! Nešto nešto ga pitate? Imam. Ajde, pitajte ga da vidim. Ko je vaša... Ja ću vam malo da prisluškujem. Ko je tvoja prva pesma? Gašen štrajk. Molim? Gašen štrajk. Ti došli meni ovde, štrajkuješ, a? Ne, da pevam. A, dobro, dobro. Pa kako da, a Gašin štrajk, o čemu se radi u toj pesmi? Pa, u jednoj pesmi kada sam ja napustio kuću i onda je moja mama spremila neku tortu i ona se meni jako svidela i ja sam se vratio kući. A, te kupila mama za jednu tortu? Pa da. To je samo pesma. Da. Pitajte ga, ko mu piše te pesme? Otkud ja znam, više čovjek, čuo sam da je Gaša genije. Ko ti piše pesmu? Saša Božović. Dobro. A ko ti piše muziku? Pa... Razni kompozitori. Da. Evo ga, čovjek. Ceo svet se utrkuje da mu napravi pesmu. Je imate još nešto, škola i te stvari? Neće on ništa da prisluškuje. U koju školu ideš? Miroslav Mika Antić u Pančevu. U Pančevu? Da. Pa zato ja stalno iz Pančeva slušam neki Gaša peva celo Pančevo na nogama. Kad pevaš? I noću, i danju, i, da. dok pereš zube, i dok pereš noge, ti non stop pevaš Gaša? Da. E, baš mi je drago. Neću te pitam za devojku, ili? Ne treba. A, dobro, nećemo više da vas pitamo za momke i devojke, to je već prošlo, i imamo što ti neku priču. Koji si razred? Peti. Peti? Crni Gaš, što si tako porastao? Šta ćeš biti kad porasteš? Pevaćeš. Pa pevač.
Nadam se. Wow, čovjek zna šta hoće. Hoćemo da pozdravimo našeg Gašu. E, a pesma je sportski tip. Sportski tip. Gavrilo Vulović, Gaša, je! Kad otvorim jutrom oči, noga mi na vagu kroči. Sve sam teži svakog dana, znači kad mi prija hrana. A kod mene svako veče, uredni se meso peče. Ivanica gruje piška, kilograma ima viška. A dok lovi kliknu čip, da mu postane sportski tip. Zure pale monke vitke, pa s kilama pijem bitke. Sa kilama bitke bijem, energetska pića pijem. I treniram protiv modu, da se svidim ženskom rodu. Trčim kejom sve do mosta. Kalorije topim vredno, osjećam se izvanredno. Al me kući nešto tera, da odem do frižidera. Ispeku mi posle picu, pa večeram sa trojicu. Razmislim bolje malo, zbog čega mi smeta salo. Rekla mi je jedna Olja da ne valja biti žgolja. Videli ste najavu, još jedan veliki aplauz za Gašu. Gaša genije. A ja ovdje imam tri lepote pored mene, zvezdice, i to ste videli. Gospice, kako se vi zovete u stvari? Javana. Javana, šta mi je to? Otkopčavam se dugme. Pa gde baš sad kad nastupate, gleda vas 5 miliona ljudi. I ona, i znaš li neku pesmicu? Ne. Koju? Leptivicu Savenicu. Leptivicu Savenicu, dobro. Šta je tebi to? Ben ten. A tebi? Indru Kornjač. I sad ja moram da jurim Kornjače po studiju, a? Ne. A ja moram da jurim Ben Tena po studiju, a? Ne. Jer ti s tim spavaš? Ne. Jel ti spavaš sa konjačama? Ne, ne. Pa šta radi s njima? Igraš se, jel? Da, i ja. I ti, jel? Tako je, Dragoljub Stanković, jedan aplauz, jedno je. Dragoljube, ti si najpesničkiji deda koga ja znam, jel tako? Ja sam. Pa, ako ti kažeš, kažu to i moji unoci. Jesi, ti njima pišeš pesme, jel? Pa, tako je to počelo. Je to ovde? Jeste. Evo kako to izgleda. Ne mogu da im. Pa možeš, a evo kako je počelo. Dekina stihodarija. O, je možemo da prikažemo, ovo su unuci, jel? Jesu. To su unuci, dakle, i ti njima sad sedneš i pišu pesmu. Pa nije to tako počelo. Počelo je tako što je ono ovaj tortica, pa ono svećice, pa onaj vatromet, pa ona divan dan. Ma meni je to malo bilo dosadno, nije lepo je. A onda ja napišem stih, pa se to skupljalo, jedan moj prijatelj kaže, hajde neka bude knjiga. I rodila se knjiga za moje unuke, naravno da je svu decu volimo, Bože, inače ne bi bio tu. O, pa jedan aplauz, divan, Dragoljube. Da. Ti si mi donao neke knjige, ove tvoje knjige? Ja sam donao knjige da poklonim, pa zašto se zove Sky Plus i Deca Plus?
Pa evo. A ako su deca plus, onda je plus knjiga. Pa ko hoće knjigu, molim lepo, neka dođe. Ajde, baš da vidim. Dođite slobodno, ajde. Imao sam ove male zvezdice ovde, znaš kakvi su sve. Malo da čitate, izvolite. Malo izvolite da se čita to kod kuće, jeste čuli? Evo, malo i vi. A ima jedna moja, nemoj moju da daš, imam tamo pesme. Izvinjam se, tako je, izvinjam se. Hvala vam, lepo. Mi podeli uživo emisiji, kakvi smo mi ljudi. Ajde, možemo da čujemo neku pesmu? Pa možemo da čujemo pesmu, ali ja kad sam pošao ovamo, promenio sam dva tramvaja i jedan bus. Dobro. I neka deca šuškaju, pričaju nešto da se ne čuje i ja priđem blizu i čuo sam neke važne stvari i rodila mi se pesma. Ajde, na licu mesta. Ma, pesma se rodila. Što ovi pesnici znaju? Na licu mesta, meni bi trebalo mesec dana da razmišljam. Pa, hoćete da čujete šta su mi rekli? Ne znam, hoćete da čujete? Ajde, da čujem. U tramvaju i u busu rekoše mi neka deca, Peđolino na Sky Plusu iz rukava vadi zeca. Rekoh, zašto da se stidim? Istina, da vidim šta je, dođoh ovde, to da vidim i šta deci on to daje. Crn cilinder mu na glavi, ako hoćeš baš da znaš, na Sky Plusu čuda pravi Peđolino, drugar naš. Pa hvala ti, jedan aplauz. Nisam... To se rodilo. Kako vi pesnici, vi to samo ovako, dzik. Imaš još neku? Pa i puna knjiga. Ajde čujem. O čemu ćemo? Hoćemo o pecanju, hoćemo o ljubavi, hoćemo... O ljubavi, odmah skoči, gledaj. Ovi tinejdžeri iz... iz studija centar, ja stvarno ne znam. Pa, ajdemo. Samo o ljubavi razmišljaj. Pa onda, slušajte dobro o ljubavi. A bio sam u jednom vrtiću bajka i verujte mi, dete od 5 godina. Ko ima 5 godina? Ko ima? Nek digne ruku, ko ima 5 godina? 5 godina. Ima, znači, ovde od 5 godina. Kažu, deko, nijednu drugu nego ljubavnu. Ljubavnu, a vi od 5 godina. Pa da, i evo ja, ljubavna. Ajde, čuj. Opomena. Prvačića gledam Miška, u Anu je zaljubiška, uvek samo u nju gleda da je dirne nikom ne da. Uvek kad iz škole pođu, do žbunića jednog dođu, njihovo skriveno mesto gde šapuću vrlo često. Mame, tate prstom prete, zaljubljeni da se sete, da ne bude posle kasno, prvo škola. Jel vam jasno? O, bravo! Pa jeste čuli? Znači, prvo škola, gluma, pa tek onda ljubav. Bravo. A sad ajdemo na pecanje. Ajmo na pecanje. Juš to volim. Ajmo na pecanje. Moli me moj unuk, evo ga tu je na slici, deko, vodi me na pecanje. Kako da ga ne vodim? Kupili mu štapić, kupili mu čizmice, kupili mu šeširić, nismo kupili, evo šta se desilo. Poveo sam unuka da pecamo ribu, pa mu obuh čizmice da gaca po glibu. Igrao se po plićaku, a sunce ga peče, šeširom mu pokri glavu, a on mi tad reče. Baš mi prije od slame taj šešir na glavi, a spava mi se deko sad kolibu napravi. Ne mora da bude to neka kuća prava, tek da se od sunca skloni vrela glava. Napravih mu kolibu, od suvoga granja, krov od trske i listova širokog lokvanja. Unutra se zeleni gusta poljska trava, na ćebetu slatkim snom unuk Luka spava. Sada više ne moram da se stalno štrecam, mirno sedim kraj tamiša, srećan, ribu pecam. Bravo! Sa mojim unukom. Bravo! Evo, Lazda, imate neko pitanje? Aleksandra, ajde radi malo, Aleksandra. Mora da imaš neko pitanje. Imam. Ajde da čuje. Koja je vaša omiljena pesma? Moja omiljena pesma je Tri mačeta. Hoćete da je čujete? Ajde. Evo, Tri mačeta.
Za tebe. Pa kad si pitala? A i za drugare, naravno. Jel dobre ove pesme, dečaci? Drugari? A može? Hvala vam. Da pišem ja dalje. Pišem dalje. A evo šta se desilo jednog dana, stvarno, istina. Ajde, čujem. Tri mačeta. Iz kutije kraj ormara virnu naša maca Mara mnjauknu da znaju svi mačića vam, evo, tri. Ono prvo nosić čačka, žuto kao cvet maslačka, a drugo je ko sneg belo, mamino bi mleko htelo. Treće, crno kao mrak, sakrilo se u budžak. Mama gleda, ma gde se dede? Sakupih, pa im prede. Tri mačeta buket lepi, uz mamu su, još su slepi. Uskoro, kad progledaju, pa će s decom da igraju, da igraju, bravo. Da igraju. Bravo, drago. Je dobra? Pa sami, imaš ti neko pitanje još? Ajde, čujem. Ajde, čujem. Koja je tvoja prva pesma? Prva pesma koju si napisao, drago ljube. Prva pesma je bila za rođendan mojoj unuci Teodori, koja je sad u sedmom razredu. Znači, ihahaj. Pa da, sad sedmi razred. A ima i Nevena, ima i Luka, i ja njima pišem pesme, a vam, pišem i vama pesme, čim vidim vaše divne oči i osmehe, baš šta da pričamo. Odmah se rodi pesma. I mi te uvijek zovemo kad bude bila nova pesma. Dakle, bio je to naš drugar Dragoljub Stanković, dečiji pesni. Hvala ti, Dragoljube. Hvala i vama. Hvala, lepo. Hvala. Bila je tamna noć bez zvezda. Poglavica konj koji trči, vide u vatri neko znamenje. Šta je to znamenje? Ćuti, ja ću da budem poglavica. U velikoj vatri vidim dolazak dva moćna čoveka. Jedan će da nosi naočare, a drugi ne. Šta će se dalje dogoditi, o moćna vatro? I zaista, ubrzo u kamp Indijanaca stigla su dvojica moćnih ljudi. Otišli su pravo kod poglavice i poklonili se pred njim. Dobar dan, moćni poglavice. Mi smo dva moćna čoveka i dolazimo iz daleka. Tražimo vašu dozvolu da prenoćemo kod vas do našeg puta za blago. Veliki poglavica dozvoljava ovim ljudima da prenoću u kampu. Veliki poglavica, vidim da dva moćna čoveka već imaju blago koje je unutar njih samih. Šta je to znači? Nemam pojma, uživela se. Idite sada. U kampu je bila i jedna devojka. Ona je bila glavni lovac jer je bila najveštija sa lukom i strelom. Ona je bila u svom šatoru kada je videla obrise dva čoveka. Vidim neke figure ispred šatora. Ko li je to? Ja znam sve Indijance u kampu, ali ovo nije ni jedan od njih. Da to nisu neki neprijatelji koji su se ušunjali u kamp. Da načine zlo našem dobrom poglavici. Ako je tako, ja moram biti spremna. Devojka brzo uze luk i strelu, približi se i pogodi jednog od dva čoveka. Jao! Prijatelju, čija te to strela pokosila? Ja sam ga pogodila. Vi ste ovde stranci, pokušavate da navodite našem dobrom poglavici. Ubrzo dođe i poglavica. Kakav nesporazum je doveo do ove nesreće. Jedan gost naš leži mrtav. Objasnite ovo. Devojka sve objasni poglavici kako je mislila da su oni uljezi, a njen luk je nepogrešiv. Pogodila ga je pravo u srce. Tada poglavica pozva mudru ženu koja je bila vešta sa lekovitim biljem. Poglavice, evo me, da vidim tog moćnog čoveka. Pa on nije mrtav. Uz moju pomoć bit će isceljen u potpunosti. Nije mrtav, o velike sreće. Ipak nisam mrtav. O, moćna vatro, kako čudan događaj. Poglavice, ja ću biti pažljivija sa lukom i strelom. Kraj! Šta, već je kraj, jel sam ozdravio?
pa kad ja lečim, nego šta? A meni je odlično da budem paglavica. Kad se ja pojavim, svi učute. To je zato što se ti stalno dereš. Što si rekao? Mislila sam da ova priča bude malo mirnija. E, ljudi, već se smrkava. Moramo kući. Tea, ja se plašim. Čuti, ali vidiš što oni ovde rade? Pa ja ništa nisam razumela. Prave se da su neko drugi, baš su čudni. Ali vidiš što oni ovde rade? Zato nisu išli u školu. A zašto nas nisu zvali? Mi nismo čudaci kao oni. A kako ćemo da se vratimo? Mene je strah. Baš si prava, kukavica. Dođi sa ovamo. Ja sam uživao. Ja sam uživao. Stanite ovde. Ej, hajde nam pokažite kako se to glumci poklone. Znači, vi ste sad završili i da naučimo i naše gledalce, a njih je trenutno 5 miliona širom Srbije i Republike Srpske i preko satelita u Evropi i svetu, kako se poklanjaju glumci buduće velike zvezde. Pogledajte. I dobio aplauz. Normalno, jedan veliki. Bio bi zaista šteta, izvinite, molim vas, gospice Aleksandra, predstavite nam svakog ponaosob, kako se zove preziva, da budemo ponosni na njih, jel vaši? Vaši. Matija Min, 10 godina. Teodora Marković, 8 godina. Tamara Radović, 9 godina. Nikola Đorđević, 10 godina. Tamara Milenković, 11 godina. Katarina Ivanović, 11 godina. Maša Petrović, 10 godina. Nina Đorđević, 11 godina. Pa onda jedan veliki aplauz. Bravo. Bravo, hvala. Izvolite. Yeah. Ja stvarno ovo ne znam kako da opišem. Mi znamo, mi jesmo ono kao deca plus, ali ovo ovako, pa sa mikrofonom, pa glume, svaka vam čast, divni ste, fantastični. Hoćemo mi sada još jednom specijalnog gosta? Može. Danas su vam sve specijalni gosti. Ja mislim da bi bio red malo opet da čujemo i, pa recimo, jednog pesnika. Može. Ajmo, specijalni gost. Tako je, specijalni gost, Pero Solar, dečji pesnik, jedan aplauz, bravo, Pero, dobro vam došlo. Evo, tako je. Ovo što ja držim u ruci, to su tvoje pesme, je li tako? Ovo je najnovija slikovnica, stara 2 dana. Kako? 2 dana stara. Gde su je još, pelen? Još mi je više, ima pelen unutra. Pavlova pesma, što Pavlova pesma? Pa zato što se tako zove moj unuk Pavle. Aha. Dobro, gospice Ivo, da li biste hteli možda da pustite mikrofon našem gostu? Može, hvala lepo. Hvala. E, tako. Dakle, Pavlova pesma, unuk Pavlo, i ti si danas, ja sam tebe i Dragoljuba zvao specijalno zašto ste vi takozvane super deke. Jeste. Znači, pišete unucima pesme i to tako lepo zvuči širom, širom sveta. Šta, ne, si, tu, šta si spremio ovde? Pa, što su lepo. Ovo je pesma o tome kako treba da se ponaša starije dete kad u kuću treba da dođe mlađe dete. A, to ono, mlađi brat ili sestra kad treba je, da dođe, onda je. Ovi ljubomorni. Jeste. E, pa onda vrište, pa ne. To, ne vole, uglavnom ne vole. Ali Pavle voli što mu se rodila sestra. Ajde da čujem, kako to Pavle voli. Može? Može. Izvolite. Ja to znam i na pamet, ali ovako sam sigurniji. Ajde, poslušaj. Ovo su reči malog čoveka, bistre kao voda sa česme, koje jedan nestašni deka niže u đerdan svoje pesme. Ovo su kapi najboljeg leka i za zdrave i za bolesne. Najlepšu sestricu rodila mi mama, neću sam da rastem, a ni ona sama. Dobrodošla seko, sad je kuća puna, već sam svima rekao da se zoveš Una. Ja se zovem Pavle, tvoj stariji brat. Dirne li te neko, bit će pravi rat. Makar bio ko slon, a ja kao mrav, napašću zubima, strašno kao lav. I ljud sam i opasan, kao pravi os, kad te neko pipne, razbiću mu nos. Okretan sam i brz, kao kakva čigra, branit ću te seko poput hrabrog tigra. Imam 3 godine,
mogu da te branim, da ti čitam bajke i da ti nahranim. Svi koji su dobri i po tvojoj volji, obećavam seko, bit ću od njih bolji. Izneću igračke, igrajte se s nama, ako vam dozvole tata ili mama. Svakom nevaljalcu ja ću na put stati, drugarima biciklo ću dati. Znaš, motor ne mogu, gume su mu tanke, služit će za vožnju tebe i Jovanke. Ona mi je cura, ali to vešto krije, tebe volim više, ali drugačije. Ima mi devojku što se zove Ema, kad Jovanka sazna, ima da me nema. Kad god smo slobodni, idemo kod dede, razgovori sa njim meni mnogo vrede. Kad je krsna slava, naš sveti Nikola, idemo kod dede jer ne radi škola. Gledam moje unučiće, od sreće se topim, jer tu sliku videću i kad oči sklopim. Molit ću anđele sa nebeske staze, da moje zemaljske anđelčiće paze. O, bravo! Slušaj, pa to je poema. Ema, slikovnica. Slikovnica koju ćemo dati drugarima. Može, a? Može. Pa normalno, poklonit ćemo. Gospice, da li imate neko pitanje ili samo ste došle tu i tako? Imamo jedno pitanje. Koje? Koja je vaša prva pesma? Moja prva pesma. Moja prva pesma je moja prva ljubav. Kako to? Pa, verovali ili ne, ali ja sam najprije voleo ježa. E, ajde čujem. E, može? Da, on je posle postao moj ljubimac. A, dobro, dobro. Znači, vidio si ježa. Jeste. Teo si da imaš ježa i super jeste, ti bio. Jeste. I onda si napisao pesmu. Pesma o ježu. Ajde čujem. Oni su moji ljubimci. Ajde čujem. Moj ljubimac je sivi, mali, veseli jež. U mojoj bašti živi, jer voli vazduh svež. Svio je sebi logu od suve trave i lišća, tu živi od malih nogu, nestašni je žurko Mića. Oženio se prošle jeseni, doveo ježicu Micu, ona mu rodila trojance, Dacu, Glišu i Kicu. Nežno ih oni vole, spremaju ručak i logu čiste, kad dođu gladni iz škole, sve će u slaza sliste. Rođendan kada im slave, na bodljama zapale sveće, kaputiće obuku plave, sva kuća sija od sreće. Dok kasno pesma se čuje, pevaju prijatelji znanci, celom baštom odjekuje kada slave trojanci. Ja ih mazim svakoga dana, moj drugar vrlo retko, to mu je velika mana, on ih mazi četkom. Ljubav ponekad boli, to bi svi morali znati, ali kad čovjek iskreno voli, i ježa može milovati. Pa bravo, Pet. Znači, Pero, mnogo si human, stvarno si human čovjek. E, ti nam pozdravi tvoje unuke, hoćeš da podelim? Da. Cije. Cije, izvoli ti tamo podeli, molim te, ja nemam srca, pošto je kandidata puno, oj, mala deca, normalno, to, jedan aplauz, bravo, bravo, Pero Solar, naš drug, hvala ti, Pero. Je, jeste tu, a? Jesmo. Kad ste vi da pišete ovakve pesme? Kad porastemo. Ali ja prvo idem u jednu rock akademiju, jako važna i jako velika rock akademija. Nedavno su bili kod nas u gostima, snimili su i spot, pa pogledajte kako izgleda kada mladi ljudi kreću već polako da se bave rock and roll. Si vidim, samo žvake žvaćeš. Uradila bi nešto, ali ne znaš šta ćeš. Izgleda da skrivaš neku tešku tugu. Reci šta te muči, reci starom drugu. Otkriću ti tajnu, ali ćuti. Vreme je da saznaš, otkriću ti. Meni je ipak luda.
najdraži šipak. O nemoj slatki prilepak, meni je ipak najdraži šipak. O nemoj slatki prilepak, naša srca spaja nevidljivi lepak. Samo se opusti ili probaj bar, da to shvatiš kao normalnu stvar. Biće ti sve lakše, počet ćeš da učiš, ovako bez veze samo sebe mučiš. Otkriću ti tajnu, ali ćuti, vreme je da saznaš. Otkriću ti, meni je ipak najdraži šipak. O nemoj slatki prilepak, meni je ipak najdraži šipak. O nemoj slatki prilepak, naša srca spaja nevidljivi lepak. Da li je breskvica zaljubljena voćkica? Da li je ili nije, sama će da otkrije. Da li je breskvica? Će da otkrije, da li je breskvica zaljubljena voćkica, da li je ili nije, sama će da otkrije, da li je breskvica zaljubljena voćkica, da li je ili nije, sama će da otkrije. Ipak, najdraži šipak, on je moj slatki prilepak, meni je ipak šipak. On je moj slatki prilepak, naša srca spaja nevidljivi lepak. E, moja Aleksandra, e, moja Ivo, pogledajte kako ja društvo imam. Pogledajte vi ovog momka i ove devojke, a? I znate ko je? Ne znamo, pa treba da ih upoznamo. O ti je budući veliki glumac. O ti je buduća velika kuvarica. Ne, izvinite, glumica. Ovo je buduća velika čistačica. Ne, izvinite, glumica. I ovo je buduća velika šta? Glumica isto, ja? To su ti buduće nade. Hoćete da ih vidite malo? Može. Ajde mi da se sklonimo i da gledamo kako to, u stvari oni vežbaju, kako se trude i kako svom silinom žele sutra da budu glumci. Normalno, to su još uvek u ovoj emisiji genijalci Studio Centar. Ajmo jedan aplauz, a mi idemo sa strane. Izvinite, da li ste vi žaba? Ne, ja sam devojčica, zovem se Željka, a ko ste vi? Ja sam Slova Ž, drago mi je. Možda ste me već sreli u bukvaru. A, da, da, vidim ja da ste mi nešto poznati. A da li vi možete da mi objasnite kako da prepoznam žabu? Čovek hoda, evo ovako. A žaba skače, evo ovako. Sigurno ćete je naći u onoj tamo bari. Znate, žabe žive u barama. Hvala vam, Željka, i doviđenja. Doviđenja. Izvinite što vas uznemiravam, da li ste vi žaba? Naravno da nisam, svašta. Ja sam roda. Žaba ima kratke noge, a roda dugačke. Valjda vidite i sami. Jer malo bolje razmislim, volio bih ja da se sretnem sa poštovanom mljac, ovaj gljoc, ovaj gospodjom žabom. A
Ako je nađete, javite mi gde. Ja sam slovo Ž, a vi ste sigurno žaba, jel da? Ne, kakva uvreda. Ja sam Lokvanj, kralj među cvetovima. Žabe su najružnije stvorenje na svetu, a pogledajte kako sam ja lep. Žabe imaju buljave oči, a ja prelepe latice bele kao snijeg. Izvinite, nije mi bila namera da vas uvredim. Znate, ja tražim žabu. Rekli su mi da ću je naći ovde, u bare. Mislim da se žaba sunča na kamenu. Pogledajte da nije na obali. A da li vi možete da mi objasnite kako da prepoznam žabu? Žaba kreketi, ja šumim na vetru. Evo videli ste, mali dević, tako oni vežbaju. Vežbaju. Molim te, gospođice Aleksandra, da li biste bili ljubazni da nam predstavite ove čuvene glumce? Može. Ajde, čujemo. Ja sam Milica Mišić, imam 9 godina. Ja sam Nika Ratković, imam 7 godina. Ja sam Andri Huzijak, imam 7 godina. Ja sam Maša Čukanović, imam 7 godina. Pa onda ste zaslužili jedan aplauz, jedan veliki poklon. Izvolite, poklonite se glumci da vidimo kako se vi poklanjate. Hvala lepo. To, vidiš kad se to lepo uči, a? Gluma. Prosto, ljudi, ja 100% dolazim u ovaj studio centar. 100% dolazim da glumim, samo ja sam malo sad veći. Ili imate vi nekog većeg, mislim, neke starije glumce, a? Ili imate? Imate. Ajde, dođite da vidimo. I poslednju grupu, uz jedan veliki aplauz, glumci dolaze sire! šta vas je ovo? Aleksandar, daj malo se sklonimo. Pazi, ovo sad je već ozbiljna situacija. Pa ćemo da ih pustimo nešto malo da nam oni odglume, a? Može. Dobro. Znači, džingl zvezdice, dok se oni spreme i onda uživajte. Roksana? Roksana? Gorimo strasti, gospođice, ta kosa plava, udajte se za mene, sve ostavljam vama. Bravo, gospodine Degiš, odlično ste to izveli, i to sve na pamet, vi baš ne gubite vreme. Gospodine, šta se to vas tiče? Dotična dama je moja prijateljica, pa se brinem za kvalitet poezije. Arogantni tikvan, plemić bez rukavice, vojnik bez odličja, bez vrpce, bez zlatne bordure. Bez rukavice, jeli? Niste videli? Rukavicu sam izgubio, a možda sam je nekom plemiću u lice bacio. Razmetljivac. Drago mi je, Herkul se vinijen svirano da bez žrak. Ajoj! Šta je? Mač mi seva. Dvoboj? U dvoboju tom, bradom u bradu, izgovorit ću celu baladu. Dvoboju kome se ogledaš, si rano da beže rak i neki umišljeni seljak. Šta si rekao? To je naslov. Posvećeno Madeleni Roben, kraće Roksani. Drugi čin, Paris, 1640. Poslasičanica, kod Ragnoa. Ulica Saint-Honor. Kroz staklena vrata vidi se ulica obavijena sivom jutarnjom maglom. Napred levo, veliki dućanski sto. Na njim visi gvozdeni obruč, na kojem vise guske patke i beli pauni. Počinje jutarnje spremanje. Debeli kuvari, žustri kolačari i njihovi mali šegrti žurno dolaze i odlaze. Mnogima su kape okićene kokošim perom. Ragno sedi za stolom i nešto piše. Sirano je pored njega. Mesec je izgledao kao brojčanik na satu i taman kada je oblak preletao vazduhom poput pačete vunene tkanine, smrklo se. Bilo je mračno, pošto na keju nije gorelo nikakvo svetlo, nisam video ni prst. He, nozom! Ko si ti? Ja sam ovde novi. Kako ti je ime? Baron Kristijano Nevijeta. Dobro je to znati. Dakle, nisam video ni prst pred nosom.
Mislio sam. Začas će me snaći osvetljenog moćnog čoveka, grofa de Giša, koji će me zgrabiti za... Za nos! Za mač! Možda budem nerazborit pa probušim... Nosom! Osinjak! Nisam se obeskrat... Pomisli da ću dobiti po... Po nosu! Po prstima! Nisam se obeshrabrio, nego sam nastavio. Odjednom se nađak nos... Nosom u nos! Oči, oči, sa stotinak ljudi. Strahovito im izudralo iz... Iz nosa! Iz usta! Po belom luku, siru i pivu! Dvojicu srušek na tlo i posegnu za svoj... Za svojim nosom! Svoj... Rekta, kako se... Samo, svoj mačem. Za svojim mačem! Vi ste zaista veoma hrabri. Ja sam njen prijatelj. Čiji, molim? Roksanin, sve mi ispričala. Ona me voli. Može biti, zaista si zgodan momak. Ona večeras očekuje pismo. Momci i devojke, ja sam zadivljen. Au, au. Pa ovde se ozbiljno glumi. Aleksandra, predstavi nam ove buduće glumačke zvezde. Pa ja ću biti ponosan. Pa ja ću sad idem da se hvalim. Znate ko je bio kod mene u emisiji? Izvolite, gospica koja se zove? Ida Bodrož. Ida? Miodrag Mišić. Dobro. Ljuban Marić. Selena Žarković. Mila Miljković. Marko Miljković. Mija Majerla. Jedan veliki aplauz. Pamtite ova lica! Pamtite ova lica, sutra ćemo ih gledati u raznim predstavama, u raznim televizijskim serijama. Aleksandra, Iva, šta da vam kažem? Hm? Šta vi mislite, vas dve? Da li biste vi mogle malo da glumite? Pa kad naučimo. E, samo da pitam, molim te, dođi da mi samo kažeš gde to još jednom mi možemo da dođemo da glumimo. Hm? Gde vežbate vi? Pa, mi vežbamo u studio centru u Timočkoj 9 i to je jedna lepa zgrada, kao što je već nešto rekao, i mi tamo vežbamo i napravljadimo i trudimo se. Čekaj, jel imate vi neku internet stranicu mi da okrenemo? Imamo studiocentar.com. Bravo, bravo, eto nas u studio centar. E, hoćemo mi da završavamo emisiju? Može. Imam još jednu drugaricu koja strašno peva. Hm? Mi ćemo sad polako da pevam uz nju, a vi uživate. Nadam se da ste videli kakva je budućnost našeg glumišta. Dakle, tu je nova zvezda našeg neba, Sara! Tako je, Sara Cvetić. Ko te ovako lepo sredio, Sara? Pa, mama i ja. Vi ste se malo onako, znaš, da. E, imate vi neko pitanje za Saru? Imamo. Koje? U koju školu ideš? U Jovanu Jovanović Zmaj iz Pančeva. I ti si iz Pančeva? Da. Dakle, Pančevci danas uživaju ponosti. Evo, naša deca sada na televiziji pevaju. Jesu svi Pančevci tako talentovani za pevanje? Valjda. Pa jesu, sigurno. Saro, šta ćeš da nam otpevaš? Otpevat ću vam Mamine oči. Je, hoćemo mi malo da se rasplačemo na tu pesmu. Ne malo, znam. Dobro. Ti ideš po festivalima. Da. Pevaš. Pevam. I bit ćeš verovatno pevačica kad porastiš. Nadam se. Dobro. Još jedan veliki aplauz. Uživajte u Saru Cvetić.